Dobro jutro, dobar dan iz Pančeva sa Pančevačke pijace. Posle jednog uspešnog dana ovde gde smo delili letke i upoznavali građane sa trenutnom akcijom o ukidanju BIA i RTS-a, gospodin Borko Stefanović je danas došao da nam pomogne i želim vam dobrodošlicu. Hvala, bilo je zadovoljstvo danas zaista biti u Pančevu. Obišli smo ovde Zelenu pijacu, razgovarali sa građanima, podelili novine, podelili smo prevod rezolucije Evropskog parlamenta, objasnili našu inicijativu za ukidanje BIA i RTS-a i pravljenje novih institucija na novim osnovama i ono što je jako važno reći da građani podržavaju te promene, da se vidi jedno veliko iščekivanje da se najzad u Srbiji promeni vlast i da ljudi počnu da žive normalno, sigurno i stabilno i da Pančevo više nikada niko ne vezuje ni sa Malovićem, ni sa Borkovićem. Dakle, da Pančevo bude grad kakav je bio, grad budućnosti, a ne grad kriminalaca i ljudi koji jedu vaš budžet i vaša sredstva. Tako je, hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala i vama.